hidrocentrala radi, ali ne nekim punim kapacitetom koliko mogu da vidim. Dobro, sad je struje potrebno. Hladno je svita. Troše struje. Evo ga lepotan, pogledajte. Okay. Vi koji niste iz Pirota, uživajte. I dođite na proleće da vidite i na leto kako je lepo ovde. Eto, verovali ili ne, negde oko 50 minuta hodam, 5200 koraka, oko 400 kalorija, sad ću da nadoknadim, i negde 3 km i 600. Dimitrija Tucevića, Bek Bašta, do Tigra, ulicom do Golemog mosta i evo sada na Keju. Izađite da šetate, prelepo je. Ostavite automobile, nije sad za auto. Sad je samo za kej i uživanje. Evo kao što ova žena šeta. E, sad idemo da navijamo za crno-bela.